Pobedili smo. Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Mario Zna. Nismo se odavno videli, da kažem, iz ove prostorije ili iz ovog ugla, ali za to postoji masa dobrih razloga i masa stvari koje smo svi zajedno radili i u bunkiru i na portalu Nulta tačka. Znate svi kako je sve počelo. Znamo svi kako je ovo krenulo. Znamo kako nam je život otišao, kako nam je okrenut potpuno zbog svega ovoga što se dešava, zbog cele ove histerije, zbog svih ovih dešavanja koja su oko nas, mera radikalnih brutalnosti, medicinsko, policijske, kakve god, je li tako? Ono što je, i zbog čega, tačnije se ja danas obraćam ovako odavde, zato što sam upravo naišao na tekst, na analizu koja je jako bitna. A čućete i moju analizu svega, ja to kao kec na 11 potrefilo se odjednom da je glavni, jedan od glavnih mainstream medija pravi analizu i izbacuje tekst pod naslovom da je stigao kraj histerije. U pitanju je BBC. U pitanju su ostali mainstream mediji koji su tu vest preneli i u pitanju je Nulta tačka na kojoj ćete moći da pročitate sve ovo o čemu ću vam pričati danas u ovom videu i o mojoj analizi i o analizi BBC-evih globalističkih novinara, naučnika sa univerziteta, sa onog Imperial koleđa u Londonu, sa St. George univerziteta, znači, i oni su pričali sa vrsnim, po znacima navoda, naučnicima, statističarima koji su izneli svoje tvrdnje zašto je stigao kraj histerije i zašto ova pandemija prelazi u endemsku fazu. Ali pre toga ću vam reći interesantnu stvar. Verovatno ste možda i primijetili, ali ukoliko niste, narativ se menja drastično. Način govora i način izveštavanja se drastično promenio u zadnjih 5 dana. Imamo tako, na primjer, Blitz, Novu, Telegraf, sve ove medije koji su uterivali strah u kosti svima, koje su vas proglašavali da ste krivi za smrt ne zna koliko hiljada ljudi u Srbiji, setite se, ne smemo to da zaboravimo. Znači, oni su preneli vest kako su u Kini prave, to jest kako su u Kini napravljeni i funkcionišu logori za one koji su zaraženi. Tu vest, na primjer, sam preneo ja pre godinu dana i pisali smo o tome pre godinu dana i masa vas je to prenela pre godinu dana na društvenim mrežama i bili ste cenzurisani. A sada se menja. Pored toga, imamo stvar, imamo činjenicu da su danski mediji poslali, da kažemo, otvoreno pismo izvinjenja zbog navodnog, kako oni kažu, ne navodnog, pravog preterivanja u izveštavanju i unošenja panike za vreme COVID histerije. Ali, vidimo sve. Vidimo šta se dešava. Vidimo kako Novak prolazi. Vidimo kako mu nameštaju i kako žele da ga deportuju i kako žele da ga kažu ponize, on neće nikada biti ponižen. On je uvek iza njih. Ali ne pričamo sad o njemu. Pričamo ovde o BBC-evom članku i analizi koja govori da je kraj. Ljudi, kraj. Pobedili smo. Evo kako počinje. Kaže profesorka sa univerziteta u Londonu, sa univerziteta St. George, koja se zove Elisabeta Gropeli, nemam pojma koja je doktorka, kaže da je gotovo. Kaže da je endemski, da ovo prelazi u endemski virus. Kaže da je ovaj virus samo čekao da postane endemski i da Omikron soj to dokazuje i da vrlo brzo možemo da se vratimo u 2019. kada je reč o načinu života. Sa druge strane imamo profesorku Gani sa tog Imperial koleđa u Londonu, dakle je i počeo taj narativ panike da će ne zna koliko ljudi na svetu da ode na onaj svet, koja kaže da ovaj virus dolazi u taj endemski, da će biti prisutan, ali neće biti restrikcija. Da će biti među nama, ali da neće biti potrebe da živimo sa njim pod ključem, ono što su nam radili 2 godine. Ja sad ovo prenosim brzo. Ceo ovaj tekst i celu ovu analizu BBC-a moći ćete da pronađete i možete da pronađete, evo,
ovog trenutka možete da pronađete na portalu nulta tačka, a imate i link koji se nalazi u opisu videa. Tačnije ispod ovog videa, kada kliknete na prikaži više, pronaći ćete link, možete da pročitate ceo tekst. Poenta u tome što još masa profesora, pored ove dve profesorke, doktorke, priča o tome da je stigao kraj, da će vakcina postojati i dalje, naravno, Bože, zašto bi farmakomafija odbila da zaradi neku paru, ali da će biti kao samo za najranjivije osobe, tačnije za one koji su u godinama, i da će se davati, da kažemo, kao i vakcina za grip. Što znači, sa druge strane, neki od tih profesora je rekao, vidjet ćete i sami u tekstu, kaže, gotovo je, nema više testiranja. Nema više testiranja, nema više maske. E sad, ono što je najbitnije od toga, da ova stvar ja vidim, i mislim da masa vas vidi, da je došao kraj. Da dve godine, koliko puta sam pričao, koliko puta sam rekao da ovo ne može doveka. Koliko puta su ljudi kukali, govorili šta će, jao, kad će, jao, šta će, jao, kad će, jao, kad će. Popuštaju oni, popuštaju sa svojim igrom jer nemaju kud. Mi imamo informaciju da za sutrašnji referendum na koji svi treba da izađete i da zaokružite ne, imamo novi, da kažemo, izvor, novu informaciju, da imamo 6,5 miliona stanovnika. Tako Riki izbacio novu brojku, 6,5 miliona punoletnih građana ima Srbija. Pa, ako je 3 miliona i 200 hiljada po njihovom vaksovano, to je svega 49%, tako, ljudi koji su se vaksovali u Srbiji. Ostali to nikada neće uraditi ako nisu to uradili za godinu i par meseci, za godinu i mesec dana od kada su dostupne bocke u našoj zemlji. Bole me dupe, da li ću da kažem vakcina, i bole me uvo da li će da cenzuriš ovaj video, jer ja vidim da je deo moje misije sa završetkom ove histerije gotov. Bukvalno gotov. Naravno, ja sam tu. Mojte da se radujete prebrzo, ima mnogo drugih stvari o kojima treba da pričamo, nego poenta svega ovoga i ove BBC-eve analize i svega ovoga što sam vam rekao sada u ovih 7, 8, 9 minuta, koliko pričamo, jeste to, jeste ta, da ne smemo da zaboravimo šta su nam radili svi, od prvog do poslednjeg, od onog medicinara koji se prodao i koji je tražio da mu se aplaudira, od onog što se na dživ preziva hirurga iz Kragujevca koji na Twitteru je dizao paniku, do onog doktora Kona, do onog Tiodorovića, do one Banko Blanko, do novinara sa N1, sa Nove S, sa Pinka, sa Informera, sa Kurira, iz Telegrafa, iz Monda, iz Noiza, iz Blica. Ne smete to i ne smemo to kao narod da zaboravimo. Oni će na svaki način pokušati sada da izbegnu svaku moguću odgovornost i reći će, i misliće naravno da će narod biti glup kao što je bio u nekim situacijama i reći će, jao, ćuti, dobro, pusti nas, slobodni smo, nećemo nikog, samo da možemo mi slobodno da idemo u kafić, samo da mi slobodno možemo da radimo ovo, i to je to. Ne, ne smemo da ih pustimo. Ovo treba da sluša i svako ko misli da se bavi politikom. Ne smete da ih pustite. Ljudi, ne smete da ih pustite. Vi morate po svakom mogućem zakonskom okviru i mogućnosti, imate obavezu da im jkeve svima redom, znači nikada ovo ne sme da im se zaboravi. Završilo se ovo za mesec dana. Nakon 3 nedelje, 4, evo u Južnoj Africi je već, da kažemo, kraj omikron histerije. Ne sme da im se zaboravi. Ja ću se postarati da vam se ne zaboravi. I ja ću ostarati do kraja. Ovo nije 2009. godina, ovo nije svinjski grip, ovo je vaš zločin bio, dragi krizni štabe. Sad izvinjavam se ja, možda sam bio oštar, ali prosto, analiza BBC-a, reći ću još jednom, sve ovo što sam vam rekao o analizi tih vrsnih stručnjaka sa Imperial College-a u Londonu, Univerziteta u Londonu, St. George, sve to, svi ti koji su sada rekli da je kraj i da je stigao kraj i da će nema više testova i nema više maski, pronađite dole u opisu videa. Taj link, putem linka dođite do teksta, pročitajte, podijelite, kao i ovaj video, šerujte, subscribeujte se. Ljudi, šta da vam kažem? Vidimo se u sledećem intervju, ukoliko bude neka situacija, javit ću se ja i ovako, znamo se, naši smo. I to je to.
Pobedili smo.